Radmila Manojlović uvek je rado viđen gost u Novom Sadu. Proteklog vikenda nastupila je na Splavu Kristal, a mi smo bili tamo da ispratimo nastup ove pevačice, koja kaže da voli da nastupa u našem gradu. Ovde je kao i uvek odlična, moram da kažem prvi put sam u klubu Kristal. Ovo još nisam počela, peva moj koji je turista Miša, koliko vidim ovde već ludnica, ja jedva čekam da izađem na primjer. Jer Novi Sad i novosadsku publiku pamtim kao veoma vatrenu. Nas je zanimalo šta je u pripremi od spotova i da li se trenutno snima neki. Jeste, i ovo što je sad u planu mislim da je najbolje od svega do sada. Počela sam kao sve pevačice u radiju. Ovo sam sad najbolje ikada spot za baladu Moje Milo. I mislim da ću sa njim završiti spotove što se ovog albuma. Ovo se radi na novom albumu. Rada kao i uvek fenomenalno izgleda, a na koji način vodi računa o svojoj figuri? Pa ne znam, nešto, stvarno, zaista. Kada kažem, mnogo radim, evo sad sam baš prvo dolazila i temperaturu, ali preživeći poznata je po kratkim haljinama, a interesovala nas je koliko joj je bitna garderoba i sama moda. Pa moram da kažem, bitno mi je, ali često nisam zadovoljna kako sam običajna i mislim da uvek može bolje. Sada da kažem, trudim se kao i svaka devojka, ajde da lepo izgledam, da na to što obuče meni dobro stoji, ali ne pratim slepo modu, naravno. Mislim da i ovo meni super stoji, ne znam koliko je dodano i koliko je aktualno. I ono o čemu već svi dugo pričaju jeste venčanje. A šta Rada misli o tome? Rano je, mi smo još mladi, zeleni, ima vremena za to. Ja kažem, nemojte da žurite, mene uglavnom požuruju novinari i ja ti savjetujem svim devojkama. Vi ćete